Dobroveče Srbijo, ima li mesto po Beogradu? Kada smo ti pre 4 godine došli, rekli su to su oni naši iz Republike Srpske. Lako je doći, ali ajde ostani. Ljudi smo, držimo se strateške formule poznate kao LDŽ. Ljudski, direktno, živo. Kada se beremo šta smo popili, 100% bratski brend. Što se sadržaja tiče, imamo komentar na sve. Pratimo i sport. S Pixijem smo na vi, normalno. Pokrećemo razgovore na večne teme. Potkačimo tu i tamo i koji telefon. Još čekamo odgovor na ovo. Uvek smo na pravom mestu u pravo vreme. Ovo ti je recimo primjer kako je jedan naš Instagram post prepoznat kao skroz dobar materijal za billboard. Pivo smo iz naroda, takav nam je i humor. Tu smo da prodiskutujemo, ali se i zaboravimo. Volimo dobru šalu uveče, iako nam ne bude baš najbolje ujutru. Sednemo na gajbu ispred prodavnice, opalimo i poneki stih. Pratilaca na Instagramu oko 34.000. Vole ljudi da nas prate. Znamo to, jer možemo da se pohvalimo najvećom pivskom zajednicom u industriji. Imali smo ukupan reach od nešto preko 1,7 miliona, a na Instagramu engagement preko 127.000. Broj započetih razgovora sa ovim našim pivopijama bio je 100% veći u odnosu na prošlu godinu. Bitno je da priča teče, ali ovdje mora da se preseče.